Dobro jutro svima i dobrodošli po ovom hladnom, što kaže, našem snežnom danu. Sinoć sam razgovarao sa Zagrečanima, kažu kod njih sija sunce i divota. Pa rekao, vi ste na vreme rešili probleme sunca, a mi sneg nismo uspeli da rešimo. Onda me Gosivelja Popović posjeća, kaže, znate ono, to je bilo kad smo radili psiholingvistiku. Međutim, nije. Ta psiholingvistika nije bila u Vuku Karadžiću, odnosno one reči pa tri tačke, nego je to bilo ovamo još u zavodu. Ali u principu su imali samo još jednom ovakvu zimu, znači dobro smo gurali, što kaže, nije bilo tako loše. Mi smo, čini mi se, ove godine dotarali do nečega što bi se zvalo, kako ga kažemo, reinforcement pa reenactment, da se vratimo skroz unazad, pa da odemo u neko vreme Bauhausa ili berlinskih pozorišta, tamo se šetao i muvao jedan gospodin koji je, zvali su ga doktor Fritz. Ako se sećate, on je prošao, neki kažu ko bos po trnju, zato što je prvi rekao Freudu da ništa ovo ne valja, sem introjekta i to će da radi celog veka, a ovo drugo, ovo mi neopšte ne treba. I svašta je napravio, izborio se. E sad, ako ste primetili poslednjih, boga mi, skoro 5 godina, mi se trudimo da napravimo programe koji će biti u stvari vezani za ono šta ja radim sam sa sobom i šta radim u odnosu na okolinu. I kako se to prepliće i kako mi postajemo na neki način terapijsko sredstvo. Dakle, ne mašina. Vi znate da naš stav nikada nije bio vezan za tako nešto. Onda smo došli na ideju da bi bilo jako dobro da spojimo subjektivnu realnost, virtuelnost koja napreduje, pazite, očigledno, kako god okrenemo, jesi li tražio na tom sajtu, jesi video gde je bilo, šta je bilo. Juče smo išli da prikažemo seminar na televiziju N1. I tamo nas jedna mlada novinarka nam reče, pa ja vas ništa nisam razumela. E sad onda se nađete u čudu, o čemu ste uradili. Ali kaže, ja mislim da su vas koji su trebali razumeli. Kad je u sred prikaza novinarka koja je razgovarala sa nama direktno, je odlično pratila čitavu situaciju i kad sam ja malo vrteo se oko cyber prostora, kaže ona, pa molio se, evo baš ovde gledam, imate, neko će da govori o Facebook psihologu. Pa neko jeste. A kaže, mogu ja da kažem nešto što je mene tu fascinira? Šta, kaže ona, rubrika prijatelji. Eto, rekao, odlično ste pratili, šta sam ja mislio. Ako ste pratili prijatelje po Facebooku, onda ste videli kako to manje više izgleda. I mislim da je Mladenović dobru temu, on će sutra nastupiti sa njom, dao. Šta je juče u stvari bio osnovni problem? Novinarka pita, ova što vodi emisiju, kaže, da li vi, profesore Sedmaka, pita, da li vi možete nam kažete ko je najrasprostranjenija bolest današnjice? I naravno, profesor, pošto odmah kreće, kaže nedorečenost čoveka. Sad, kad smo razgovarali sa ovom gospom koja nas nije razumela, kad se skope kockice, ona je negde u jednom, ajde, posle jednom 5-6 rečenica rekla, pa čekajte, ali ja moram da skrenem pažnju, ja sam završila 2 fakulteta. Znači, dobili smo sve podatke, onda kako idu po redu, a ona nedorečenost čoveka izgleda je onako malo omaklo čitavu priču u drugom pravcu. Dakle, mi smo, to sam i prošle godine govorio, mislili da zaključujemo pa da vidimo šta ćemo sa strahom od smrti. Onda nam se naljutili sociolozi koji tvrde, nemojte, molim vas, kaže, to smo mi, sad se s time mnogo bavimo kao socijalnom patologijom. Mante se rekao, onda ćemo na kraju da stignemo do Firenze i do onih poslednjih produžetaka u reinkarnaciju. Znate, Firenca, ako ste bili skoro, veoma zarađuje, kaže, grad od prikazivanja onih kalođerskih ostataka koji su otišli negde u budućnost. E sad, dakle, mi smo na jednoj, kako da kažemo, ne znam da li je raskrsnica, da li je to staza sa putevima koja se račuje, ajde, ja upotrebim Borgesa. Jer on je čovek uvek kad zapne, on napravi tu stazi, raču, pa počne da polako dodaje novotarije. Dakle, naša ideja je bila da ovog puta stvarno obradimo ono što radimo de facto celog veka,
mi, ljudi koji radimo sa ljudima, ovaj, a pre svega mislim na psihijatre, na psihoterapeute, psihologe i ovaj, ostale naše kolege i saradnike. Ono što mislim da je korisno, da su teme ovaj, dobro složene, da su teme dobro ovaj, ukomponovane i mi sada nastupamo praktično po onoj mojoj statistici, nemojte da je uzimate ovaj, zdravo za gotovo, pošto nikad je nismo provlačili kroz svih kvadrati ili tako nešto, ali kad posmatram prosek ljudi koji se pojavili za ovih 21-22 godine, pa bilo nas tu nekoliko hiljada ljudi prošlo, a bilo je i, boga mi, nekoliko stotina predavača. Što mislim da je vrlo interesantno za ovaj naš ovaj, seminar. Moram posebno da se zahvalim i našim domaćinima, profesoru Saši Sedmaku, pre svega ovaj, na korišćenju ovog prostora, jer mi ove godine u stvari nastupamo prvi put kao udruženje Čovek i psiha, Man and Psych. Rešili smo ovako pod stare dane da se podvladimo kroz neoliberalni kapitalizam koji kod nas, ovo je sve završio što je trebalo. Da, mislim, mi uvek dolazimo kao onaj čuveni Marko, jel da ovaj, kasno stignemo. Ali za sad sve funkcioniše, molim se, ste videli, napravili smo plakat. Pogledajte Harlekina. Harlekina se našao u čudu, znači. On je baš na ovoj našoj raskrsnici, ne zna kuda krene, kako da razmisli, a da sve to bude dobro. Možda je malo i tu ganjen, možda je malo začuđen, možda je malo... E onda mi kažu, a liči na toga, no nemoj mani mi sad da koga liči, nećemo to da govorim. Napravili smo dakle i plakat, napravili smo ovaj, i knjigu smo završili, ovaj, tako da ćete kod naše ovaj, Zorice ovam u kancelariji moći da kupite po izboru. Napravili smo neku vrstu ovaj, mogućnosti da se lakše dođe do više knjiga. Ovaj, ova nova knjiga, ovaj Orange Strah, praktično, namjerno kažem oranže, smo ga tako na koricama ovaj, definisali, svega je 600 dinara, pa ga toplo preporučujem. E sad, moramo ovaj, da privodim kraj ovo moje izlaganje, pa bih ovaj, pre nego što završimo jednu, kako bih rekao, odioznu obavezu našu prema našem ovaj, profesoru Jerotiću, ja bih zamolio našeg domaćina da nam se obrati sa par reči. Saša, izvoli. Hvala, Branko. Poštovane dame i gospodo, dragi gosti Mašinskog fakulteta, nama je čast i zadovoljstvo da ugostimo ovakav skup. Možda se neki čude zašto na Mašinskom, ali ljudi govore, to je moto i svakog fakulteta, mi smo nekako dobro opremljeni prostorom, sticam okolnosti, a izgleda da su i ljudi ovde takvi, prosto vole da ugoste, naročito tako interesantne teme. Danas je malo loše vreme, ali ja mislim da će se ipak ova sala napuniti. Evo samo da vam kažem da smo pre neki dan imali dole amfiteatru 1000 ljudi, je bila nešto popularnija tema od ove, Srbiju tajnim arhivama Vatikana, tako da nije čudo, Goran Šarić je bio naš gost. Imamo često, zaista, baš vrteo film sad unazad, i svečanu akademiju povodom 100 godina oslobađanja i pobjede u Prvom svjetskom ratu, i 100 godina oslobađanja Beograda, i pretposlednji koji je napunio amfiteatar A, pre dve godine, kad je bilo, bio je Vladeta Jerotić koji nas je, nažalost, napustio. Možda trenutak za ovo što si nagovestio. Jeste, ja sam hteo samo da ovaj, izrazimo našu, ovaj, kako da kažem, ponosnu ćutu, sućut, tako mogu da kažem. I mi smo u ovoj našoj knjizi ovaj, naglasili da je posvećujemo kompletno ovaj profesoru Jerotiću. Kaže on na jednom mestu, neka čovekova potreba za smislom, reč je i o psihijatru i o psihoterapeutu, završi ateizmom, agnosticizmom ili teizmom, dovoljno je ako sačuva želju za životom. Potraga za smislom, uostalom, i kada mislimo da smo ga našli, traje cijelog života. Ono što vas molim, samo da pristignu kolege,
ne moraju da sedaju, ja bih zamolio za minut ćutnje kao znak zahvalnosti profesoru Jerotiću, koji je, moram vam reći, bio 21 put učesnik ovog našeg skupa Ljudi govore. Slava mu i veliko hvala, pije memorije, dragi prijatelji. Ja ću tokom odvijanja seminara u stvari uvek upozoriti, ima nekoliko momenata na kojima smo morali da rešavamo ampasani brzo situaciju zbog bolesti. Onda nekoliko sprečenosti, tako da je malo redosled predavača promenjen, međutim, ne brinite, svi smo tu po dogovoru za danas, tako da otvaramo ovaj današnji skup sa predavanjem profesora Velimira Popovića, koji je takođe jedan od ovih naših